počeo sam snimat, pa ću lako se držeći se dogovora, znači da se vaše lice i tijela ne vide, ali da se pasi vaše vide i da mi progovorite šta o njima obe. Pablo! Evo, čuli smo poziv za Pabla. Pablo je ovaj crni, šta je ovo? Stafford. Ne znam je li ih vidite kako su brzi, moram ih pratiti kamerom. A evo i vamo desno. Pablo i vaš? Zig. K. Zik. Da. Zašto Zik? Nemam pojma, vjerojatno ovaj... Interesantno ima. Mogu po neki drag lik iz igrice. Evo još malo da vidite pasa koje danas nećemo, hoćemo drugi put obraditi. Svakako opet smo na izvodištu za pase. Kotara grad. Pa je, onda sam glupo mi, ja se zapišem, ono, nekad se da zapišem i onda očekujem, očuraviti i onda, ono, ništa.